Ne. Nema problema, dobro jutro i od mene. Za početak, što se saobraćaja tiče, bez većih zadržavanja, malo je povećan broj vozila u odnosu na prethodni sat, što je i očekivano. Što se vremena tiče, prijatnih 18 stepeni trenutno u našem glavnom gradu, 28 će biti najviša dnevna, po rečima meteorologa, promenjivo vreme uz moguću kišu, pa se savjetuje našim građanima da ponesu i kišobran, što nas očekuje i narednih dana. Kao što si rekla, upravo stojim ispred Štark Arene, ovde će danas početi svetsko prvenstvo u rvanju, drugo koje organizuje grad Beograd, naravno da smo ponosni na to, a ono što je jako zanimljivo, ovoga puta postavit će se neki standardi, tačnije premašit će se broj takmičara koji će učestvovati, što znači da se kujemo u zvezde po nekim brojkama, što je naravno za svaku pohvalu. Vi ako imate vremena i ako ste slobodni, dođite da date podršku našim rvačima, a što se sutrašnjeg dana tiče, na Adi Ciganliji bit će održano, tačnije na Adi Ciganliji bit će održano takmičenje u triatlonu. Takmičit će se 500 takmičara u tri discipline, vožnje biciklom, plivanje i trčanje. Pa ako danas ne stignete da date podršku našim rvačima, možete da se prošetate i do Adi Ciganlije da upotpunite vaš dan. Toliko od mene za ovo javljanje. Studio.